Zvonimir Đukić Đule o bivšem frontmenu Van Goga Srđanu Milisavljeviću. Šta si mi to uprostio? Čujem nešto naslovo da mi opraštaš. Pa kao, pa to je da kao šala, kao, ja kažem, evo tebi oprašan što si napustio band. Ne možeš da sadneš sa nama. Pjevačica Kaja Lucente o tome koje fotografije koje se objavljuju na Instagramu smatra degutantnim. Meni čak i degutantno kad, recimo, objavim sliku svojih trbušnjaka, kao. Meni je i to malo kao, ja, žena 33 godine, alo bre, smiri se, tu ću. Zašto se muški pol plaši pjevačice i Zvorinke Milošević? Ne s njom, ona posjeduje ono nešto, ne treba se s njom petljati. Ekskluziv danas u 18.